skroman, nasmejan, velikog srca. Takav je Marinko Janković, momak koji sa samo 27 godina bije svoju najtežu bitku, bitku za život. Marinko boluje od Hodgkinovog limfoma, odnosno tumora limfnih žlezda. Već 4 godine on se hrabro bori, a bolest se nažalost proširila. Nada za njegovo izlečenje postoji na klinici u Nemačkoj, ali mu je potrebno 140.000 evra. Marinku možete pomoći ako ukucate broj 236 i poruku pošaljete na 3030. Budimo humani, pomozimo Marinku da pobedi. Ovo je njegova priča. Zovem se Marinko Janković, imam 27 godina iz Langkamenasa. Pre 4 godine vozio sam kamion u međunarodnom transportu. Putovao sam, upoznao moju Maju i bio sam zdrav. Marinko je moj brat. On boli od Hodgkinovog limfoma i već 4. godinu se bori s tim. Za te 4 godine prošli smo svašta. Zajedno. Veliku podršku njemu tu pruža porodica, njegova devojka, a i moji dečaci. Ja sam majka dva dečaka i oni su mu velika motivacija i podrška kroz sve ovo što prolazi. Marinko i ja smo se upoznali pre 4,5 godine. Počeli smo da se zabavljamo. Nakon par mjeseci naše veze, primijetio je kvržicu na vratu. Posle raznih pretraga, biopsije i svega toga, saznajemo da boluje od limfoma Hodgkin. Od trenutka kad on saznaje da je bolestan i kad mi saznajemo normalno uz njega saopštava nam, imam osjećaj da je on bio dosta jači nego svi mi. Ja sam dosta ovako to emotivno i teško podnela. Još ubrzo posle svega tog njegovog saznanja ja ostajem trudna po drugi put. I mogu da kažem da je on tu meni veća podrška bio nego ja njemu. Čak i kad sam išla da se porodim, on je taj dan izašao iz bolnice i moju hemoterapije, a naveče išao sa mnom u bolnicu. Nakon godinu dana naše veze, ja prelazim kod njega, počinjemo da živimo zajedno. U tih godinu dana dok je primao te terapije, jako nam je teško bilo. Ja sam svo vreme bila uz njega. U toku tih svih terapija, dok je primao, jako teško je to podnosio. Više puta mi je čak i pokušao da me odgura od sebe. Nekoliko puta mi je rekao da sam mlada, da ne mogu nikakvu budućnost pored njega da imam. Ali ja u to nisam htjela da poverujem. Bila sam uz njega i željela sam da zajedno pobedimo sve ovo. Posle godinu dana njegovog lečenja, on odlazi na pretrage, radi mu se taj PTC skener. Nalazi stižu posle 2 nedelje gde su nalazi pozitivni, dobri. Njegova doktorica kaže da se on izlečio, mora i posle toga na neke dodatne kontrole na svaka 3 mjeseca radi bezbednosti, jer je to takva bolest gde ne zna se nikad da li će se vratiti za 2, 3, 5 mjeseci ili za 8 godina. Nakon godinu dana primanja terapija otišao je da uradi PCT skener. Na tom skeneru se pokazalo da su rezultati pozitivni. Da se on izlečio. Nema veće sreće na svijetu kada smo saznali to. Nakon toga doktorka nam saopštava da možemo da se venčamo. Niko na ovom svijetu nije bio srećniji od nas nakon tog saznanja. Naša sreća nije dugo trajala jer se bolest, nažalost, jako brzo vratila. Pre toga on je počeo da zadužio je svoj kamion, počeo je da vozi i to je nešto što on jako voli da radi. Kada je saznao da se to sve vratilo, kao da nam je sve palo u vodu.
znači kad se bolest vratila, njemu su tu doktori prepisali drugu hemoterapiju, posle druge treću. On je posle svih tih hemoterapija išao je na taj PTC skener gde nalazi nisu bili dobri. Sa jednog mesta se povuče to, na drugom se pojavi i konstantno tu je, prisutno. I pored hemoterapija išao je na zračne terapije koje isto jako dosta teško podnosio. Pored mučnine, bolova, opadanja kose, obrva, trepavica. Gde on jednostavno nekad i diže ruke od svega. Više ne pokazuje onu borbu za život koju je imao u početku. E tu mu je dosta opet Maja, ja, moji dečaci izašli. Onako gurali smo ga da ne posustaje sad. Koliko mi možemo, drugačije je kad čovek ostane sam, mislim, prođemo svašta kroz glavu. Bilo nam je teško, ali svi smo bili uz njega. Otišao je na kontrolu, počeo je ponovo s tim terapijama. Isprimao je 6 raznih vrsta hemoterapija, išao je na zračenje. Pokušavali su mu transplantaciju matičnih ćelija, ali njegova koštana srž nije mogla da proizvede dovoljan broj tih matičnih ćelija. 3 puta su to pokušavali. Nakon toga, doktorka mu daje predlog da kod kuće pije te citostatike. I to je trajalo oko godinu dana. Kada krenu bolovi, to je nešto neverovatno. To je nešto... Po celu noć nema spavanja. Kada krene temperatura, popije lek i to tako traje dok ne prestane dejstvo tog leka. Čim prestane dejstvo, temperatura se vraća. Nakon nekih godinu dana opet ide na sve te nalaze da se urade, da se vidi da li je bolest uznapredovala ili ne. Njemu nalazi stižu baš za dan naše slave. Njemu ti zadnji nalazi stižu prošle godine za Svetog Nikolu. Dosta su loši. Tu se jasno vidi koliko je bolest uznapredovala. Nažalost, on mora da se vrati u bolnicu, da doktori stabilizuju njegovo lečenje koliko je to moguće. I od tad kreće ova borba. Gde nas svi vi podržavate i gde se svi zajedno borimo za njegov život. Početkom ove godine stupamo u kontakt sa doktorkom u Nemačkoj. Ona nam saopštava da lek postoji. Taj lek po njenoj tvrdnji ima visok procenat uspešnosti izlečenja. Marinko je prvi deo lečenja zakazan za 6. april, ali pošto je njegovo trenutno stanje jako loše, mi bismo, ako bi uspeli, da njega pošaljemo tamo i ranije. Ako bi uspeli da sakupimo taj novac. Posle te prve faze lečenja, doktorka nam saopštava da bi bilo dobro uraditi transplantaciju matičnih ćelija od srodnog ili nesrodnog donora. Za Marinkovo lečenje je potrebno da se sakupi 140.000 evra. Mi taj novac nemamo i sami ne možemo da ga obezbedimo. Našoj akciji priključila se fondacija Budi human. I mi bismo želeli da taj novac što pre sakupimo, da njega što pre pošaljemo tamo, da on što pre počne da prima tu terapiju, da on ozdravi.
Kroz sve ovo što sam prošla, pored muškarca kojega volim, nisam bila ni svesna koliko sam jaka. I koliko bi sve na ovom svetu uradila samo da on ozdravi. Želim da se zahvalim mojoj porodici, prijateljima i svima vama koji se borite zajedno sa mnom.